Ti si. Vidi ga. Vidi, molim te, kako sam se naredila. Jao, šta vam nosi mama? Vidi ga, Lana, kako te zove, vidi ga. Idi kod mame, idi kod mame. A neće, on hoće kod tebe. Mama, ovaj dobro skroz. Pileće meč. Nije baš pileće. Mama, ovo ne treba što je došao kod mene. Lepi, lepi, Lana. Lepe glavice im je strašno. A? Safira. Safira! Vidi kako se pentri po njoj.